okej? Tako si sladak. Max! Ksenija, probudi se, moraš ići u školu. Upravo sam se obukla. Svaka čast. Dijana, vreme je za školu. Šta je s tobom? Muka mi je. Stvarno izgledaš grozno. Izmerit ću ti temperaturu. Ne, neki je, ne. Apću! Ne! O, dragi Bože! Imaš 45 sa 5. Jesi li ti radijator? Moram ostati kod kuće da te lečim. U redu. Samo nemoj ti da se razboliš. Šta je ovo? A? Šta je to? Dakle, ti čuvaj se, evo vitamin C, idem na posao i bit će sve u redu. Dobro, snaći ću se. I glavna stvar, kloni me se. Ništa se ne brini. Pa dobro. Dakle, uspela je? Naravno, ja sam profesionalna glumica. Pa dođi kod mene, možemo da se družimo. Uskoro dolazim, stojim ispod prozora, usni su mi omekšale, kako ćemo se ljubiti? Čekaj, moji će sada otići, ti ćeš doći. Manje pričaj, čuvaj svoje usne. Uzeo sam čak i ovo. Prevarila sam ga, on je poverovao. Kakav je ona pacov? To će biti moj rezervni plan. O, kako ću te kazniti, Dijana? Tata, stigao je školski autobus, idem u školu. Otišao sam. Pada kiša. Trebalo bi da pozovem psa. Kiba, dođi. Kiba. Dobar pas. Ajde, uđi. To je dobar pas. Dijana, tvoj dečko je ovde. Da. Hej, jesi li stvarno bolesna? Naravno da ne, to je samo za roditelje. Sada će da nastupi šminka. Jesi li dobro? A glupi TikTok, nije uspelo. Dobro, sada ću se našminkati. Nađi neki romantičan film dok se ne vratim. Shvatio. Nešto za poljubce. Veliki vlažni poljubac, baš to. Odlično. Dijana! Dijanin tata se vratio, završio sam, ne!
Hehe. Čudno. Šta je to? Ne razumem. Moram da nabavim kosu. Dobro. Kako prija. Biće dovoljno 10 minuta. Naravno, samo nećeš moći da je skineš. Gdje si, film je počeo, zove se Veliki vlažni poljubac. Haha. Dolazim. Vrijeme je za poletanje. Ne razumem šta se dešava. 1, 2, 3. Da li si za pomirenje? Došao sam samo zbog tebe sam došao. Dine, si dobro? Moram ovo nekako sakriti. Puderom ću. Zdravo, lepa devojko. Šta nije u redu? Jesi dobro? Da, dakle, film je počeo. Da, evo kokica. Hvala. Sa karamelom? Ne, sa sirom. Šta nije u redu? Ne mrdaj. Max, šta je? Tiho. Šta radiš? Plašiš me. Ne mrdaj, samo tako Šta si tu uradio? Gde je? Idiote! Dijana, stani! Jesi stvarno ljuta? A šta misliš? A kako mogu da se iskupim? Ne znam. Znam kako, svidjet će ti se ovaj poklon, siguran sam. Poklon? Ha? Zatvori oči. U redu. Ja sam ovo napravio i zove se Par zauvek. Preslatko. Trebalo bi da uradim nešto sa njima. Drugari, imam pitanje za vas. Koje čudovište iz Rainbow prijatelja najviše volite? Pišite u komentarima. Ja volim plavo. Ako i vi volite, stavite like. Ova narukvica će nas zauvek ujediniti. Tako si sladak. Max, A? šta nije u redu? A! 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 Frizura ti se malo promijenila. Šta? Ti nisi normalan! Ubiću te, preskočila sam školu i prevarila roditelje zbog tebe. Znam. Pogledaj! I one si li izlečena? Da, idem u školu. Zdravo. Ne razumem. Okej, hvala. Ne razumem. Narode, da li vam se dopala epizoda? Da li želite da opet zezam sestru? Ako jeste, pretplatite se na kanal i stavite like.